Dok još možda na nogama ne stojiš. Okrenulo je, nevjerojatno udar. Da li je moguće da na svakom ovom terenu prvi gospodin zviždu protiv domaćina kreće? E, ovo me je zanimalo, ko će da izvodi prekid? E, otišao je Galić i Božo. Pa dobro, vi ste sve to na treningu radili. Pogotovo sad u četvrtak kad smo otkazali. Bravo, Dule! Ne je trebalo malo oštrije ovo. Dobro je bilo. Nije to ni loše. Pa gde su oni na tabeli? Ne, na sredini. Pa to je gore, vi izgubite se ovih ispod ove. Mi volimo ovaj, kad je to bolja ekipa, bolje plasirano. Volim i ovaj ladno pivo, ne volim to. A ja sam pogrešio, kada je rekao. Bravo, Svele. Veći problem. Ja mislim da ovo bi ofsajd. To je ovaj 11. Da bi bilo. Nije što na loptu. Ali nije što na loptu. Ove lopte koje se primaju između veznog reda i zadnjeg. Smrt. Smrt. Pa najbolj, po meni najbolji stranac. Faul! Daj mu kartu, vidi bre!
za prvi start karton. Jedine su gdje treći put radio isto. Veseli navijači. Bravo, Boki! Bravo, Leni! Ko je to? A on je visoki, onaj deki, on nije tu, a? Nije. Trenirao, uopće trenirao. Trenirao je, ali povređen sad nešto. Ej, suviše je težak, ugojio se i on. Hajde, neće gledati snimak. Mute. Pazim što priča. Da, da, vodi računa. Slobodi se lopte. Odlično. Kakav pas je. Ajde, Neso, brži si. Tako je, Neso, ode, Neso. Samo nema... Joj, jebem joj, maj! Au, je. Bravo, Neso, bravo, Neso! Kako mu loptu dao? Ovo, da je našteo da mu doda ne bude. Da, super je šutno koliko je bio iskosa. Desna noga je bilo. Pazi, Pavke! Neca može da im prođe po krilu. Neca to prođe, manjeć. Napucaj. Tako, bez panike. Napala ga osam. Bravo, Filio! Sam, Aksan! Produži, produži dalje! Jebi ga, ne možeš biti sam i te. Brže, Maksim, brže, Maksim! A daj mu kartu više! Udijem, bre! Jeli me ti, bre, mali, bre! Bravo,
sudija. I pilja se nešto bojio, čini mi se. Jest. A, jo. Maksima traži. Pustio stomačić. Nije strašno, ali... Dobre. Meni sam cele. Dobro, na kraju dobro ispadi. Dobro je, Piki, dobro je, Piki! Zveknuli. Nije namerno, ali... Nije namerno. Sam, ali! Bravo, Cane! Bravo, Dule! Vidi neco. Evo je. Tako je, bre.
Bravo Cane, bravo Cane, bravo Cane. Bravo Stefane, bravo Stefane. Bravo Stefi! Videlo se, čim je ovih krenuo da trči, videlo se šta će ovdje. Bravo Cvele! Cane, bre. Cane, mora jedan na povratu na korneru, samo vodite račun. Nisi naviku zbog pozicije. I širi što više. Sačuvaj, Maksi! Sigurna, Dule! Bravo, Cane! Je bio jedino šut. Pa dobro, mislim. Nije udario, ono me lepo udario lopta. Ne znam, samo stavio na tome, samo da je malo te energije, malo snage. Ne daj out, ne daj out! Bravo, bravo, Bjeli, priđi, alo! Priđi, Bjeli!
bravo Božo! Cvelo je sa. Pa, nije sigurno, nema veze. Dobro. Kad se njemu sviđa kako ispuca. Stefi, malo u daljinu, Stefi. Ne u visinu. Ovde smo mi šutili. Što za penušije. A ne poštuju taktiku. Moram da se gledaš. Pazi, četvorka, četvorka! 25. minut je želio to sad. Da, da, to je to. To je to. Ajde, ajde. Evo ga, car. Bravo, Cele! Pedagog. Pa
sad se ovim čuje. Alo bre! To je to, vidiš kako ređe... Jeli me li dovršeni, alo! I onda ovi momci sad kroz neki strah nehotično, brate, neće... Ma da, da, pa ne znam, digne tenziju bez potrebe. Povedi me ako se gledaju. Faul bio, brate, sleđa, nema šta. Pa ovo su tini ljudi koji su se žalili njima da svira faul. Da, da. Žali se na sve. Ja, daj mu bre karton više za ovo broj, lako bi bilo za broj. Ej bre, došto bre više, ej bre! Tako je, bravo. Bravo, sudija. Bravo, pomoći, bravo, pomoći, bravo! Ako si mu rekao, ako si mu rekao! Tako je. Jebem ti mater i tebi! Bravo, pomoći! Čekaj, sad bravo ili... Jebem te usta i tebe! Daj gledaj, to ti nije jasno, jeli bi? Nema kategorije, Bog obeleži, meni od toga svi su materi. Da nas iskraće, nema ništa gore u životu. Evo ga! Si Pavke, bravo Pavke. Može, Božo.
pilio! Božo! Fal Some jedan Somovski. Pred na oči ga vuče, evo te. Bravo, bravo, bravo. Boga mi nije bio. Ovo, boga mi. Tesno. Čulo se. Ajde, stane! Pa gde, nema toga ništa. Thank you.
spori, mi spori, oni. Od jedino Neca sad trenutno može napraviti razliku. Da, da, ne, Neca samo da protrči. Računam da ovdje će preda. Lakše mu je da dribla na levoj strani. To mu je... Ovo je sad to. Drž se za mene. Evo ga. Juuu. Da ni jednom rukom vidi ovo. Maj. Mora Galo. Bravo Galinjo. Da je pogodio Max sa strane, ovaj ne bi mogao ništa. Šutno su sredine. Dobro, ali je naš bio iznenadni šut, nije ono iz zgloba. Samo da je malo otišao. Nećeš cvele napred. Offside, sudija. Sudija primaš offside, bravo. Bravo, bravo. Neki, baci lopti, baci lopti! Stani, stani, stani!
više. Ajmo sad, Sanje, ajmo sad, Sanje! Nema ništa. Max, nemoj da staješ, Max, nemoj da staješ. Sudija, bre. Ilja ne može više. Ilja ne može, mora da ga menja. Da, da, sad je poluvreme. Ne, pojente sad da ga menja. Daj im tamo instrukcije.